nešto, ili imaš tetovažu negde? Da, imam. Pokaži mi tetovažu, to mi nisi mi pričala, ja ne volim da vidim tetovažu. Daj da mi tetovažu. Šta? Okej, molim te, nemoj da me seriš. Ne seri se mi. Ne voliš djevojku zbog tatuaže. Jedan tatuažu da neko da djevojka da ima ti da kažeš, jebi ga. Daj da vidim tetovažu. Kako tatuaže? Ajde, molim te, grow a pair of balls i šta ti je? To je ništa strašno. Šta je to? Kuća? Žena neka gleda to. Bravo. Da, to je moj jedini tatu što sam dobila. I nije bio se...